na terenu opštine Babušnica zbog velikih snežnih padavina. Imamo ponegde snežne nanose u planinskim selima preko metar, čak dostižu negde i do 2 metara. Angažovali smo svu raspoloživu mehanizaciju, ali i otežano čišćenje zbog velikih nanosa. Prioritet imaju delovi puta od glavne saobraćajnice do centra sela i sela u kojima, koje su ostala bez električne energije. Trenutno stanje je da su sva sela dobila električnu energiju i uglavnom u svim selima je omogućen saobraćaj. Zbog nedostatka mehanizacije dobili smo pomoć iz susednih opština. S opštinom Gadžin Han zajedno smo čistili donicu puta do sela Štrbovac, a sa opštinom Dimitrovgrad oni su pritekli u pomoć oko čišćenja sela Vučidela i Rakita. Ja bih zamolila građane za strpljenje jer su sve raspoloživa sredstva na upotrebljena, ekipe javno-komunalnog preduzeća i angažovana je dodatna mehanizacija, tako da će raditi i za, tokom vikenda i nastavit će i sledeće nedelje.